to što su oni koji su bili budi su više ispaštali zbog vode nego mi koji smo spavali. Tako da nemamo razloga da se bunimo, prihvatam kaznu za to. Ja se nikad nisam žalio zbog kazne, svaki put sam rekao i da, imam honorar, jer da nemam bio bi kažen sa ovim hiljadama dinara i ostalo. Prvo, kad sam, ja ne znam, ja sam pitao Teodoro da sam ja spavao, ako je zvonilo, otprilike zvoni, otprilike muzika u 11:30. Ja znam da je Žiža rekla sad je 11:55 kad je bila tamo na krevetu i znam da su mi bile otvorene oči i trudio sam se prvo. Probudili su nas onim kretenskim i debilim, znači ja ne pljujem, niti je ona pljuvala. Samo rekla da nije u redu, bar nek stigne pismo da znamo šta se radi s vodom. Nije ona šiljiva kurac na produkciju i ne možete svaki put ustajete i kažemo Teodora, niko ne šili... Niko ne šili kurac ovde na produkciju. Znači ja nijednom nisam ni opsao produkciju. Ne, ali izađilo! Niti sam ja rekao, niti sam mogla tebe dobiti. Pa rekaj, Teodoro!